Nemoj forsirat. Neću. Ode nam spaget. Opa! Krasan ga zbotomirao. Sve oko nas je opasnost. Ti najveća. Nemoj mene da snimaš, ja paljam. To i je bit snimanja. Oho. Sad ovo jedi ga. Skoči ga! Daj mi naučao. Već su u Savi negdje. On sigurno ne može ovo. Prestani promovirati tu rozu boju. Koji motor ima, ili jak? I što je pravi bicikl? Koliko imaš godina? 9. I krvavec muci ti je vozi s 5 godina. To je amortizera. Vidiš špageta, on jedan okrat ti moraš 5. Vidi kako se vozi, a? Opa! Kako robi. Dobro je sve, Bor. Opa! Znaš di sam ga ja pogodio, direkt ovdje u... To sam se bojao da ćeš mi dati razmaka i da ćeš ga u sisu. Da, ja sam išao na mali i direkt u... Ovo, znaš kak me zakucalo, evo do krasan ga zbotomirao. Pa to da malo testiraš. Da. Vidiš da sam ja prošao, mislim ovdje. Da. Na pol. Što sam se dvoumio, ću to rekao ješ dole. Pa dobro, brzinom kojom ja idem, ja bi pao u taman u prvu ovu. Pa, ozbiljno. Pa da! Kaj, hoćeš ga ići skakati ili idemo? Pa ajde. Ajde, ja ti onda velim samo, vidiš tamo nakon doskoka ti je onaj kamen u sredini. Da. A, sletio direkt s prednjim na njega. A, dobro, prije njega. Nećeš na njega s prednjim, ali bi te mogao onak iznenadit pa da znaš da je to tamo. Dobro. Idi na mali. Na mali je, da. Ajde ti dok tu ideš na mali, šta ćeš sad čekat? Ja sam ovo skakao već milion puta. Onda makni bajk malo. Veliki nisam. Nemoj mene da snimaš, ja paljam. Pa to i je bit snimanja. Jel' tako? A zašto uvijek baš ja? Ko do sad ovako? Nema. Sve oko nas je opasnost. Ti najveća. Sam za sebe. Inače po noći je označena staza jer su strelice fluorescentne. Aha. Po drvima, tako da se u zelenom vide. Uključi night vision. Uključi night vision. Idemo dalje. Slučajem želiš doći na utrku, onda nakon što ovu stazu se završi se ovo tu pedalira, znači sve će biti u komadu, ne? Aha, kad je utrka? Sljedeći utrak. I sad možemo tu pogledati taj pogled, s obzirom da je tu taj stari planinarski dom. Oho. Zajebavati, tu ti je rampage linija, možeš tu isto dolje. Da, samo jednom. A mi ćemo ići tu tim dolje dijelom. I taj dio se zove inače kamenolom jer je kamenolom. Idemo. A ko je ono gori tamo? Samo baš, to je dobro. Znači ovo nekad baš radilo. Bila je i turista. Šta sjediš na sicu u zavoju i kakva je to škola? Nemoj sad drugima da pričaš da si Jarić. Rekao sam ti, to možeš reći tek kad se naučiš voziti. A to šta obilježite ili? Je. Aha. Super. Sad ovo jedi ga. Je. Tu je početak tog malog Pariza. Aha.
makar će se u komadu voziti na toj utrci. Super, volim te dugačke. Samo je, znači, nakon prvog zavoja ima drop, ne moraš ići. Dobro. Ako nećeš. Ma idi Ali jebo nije šta je. strašan. Si Jarić ili Isi? I onda- Povuci prednji samo. Ali nakon stepa pa idemo kroz tu kuću. E sad A. kuća ima u sredini kao malu uzbrdicu. Znači zna biti jeban. Čekaj da ga snimim. Ajde gas! Skoči ga! A šta bi, pa moraš? Da si stao, štaš onda je. Zapravo uopće ne treba ići brzo, samo treba bunny hop veliki povući. Ja nisam. On je skočio u pola. I kad pređeš ovaj potok, onda je finish. A, to je to sad, a? Da. Super mi ovaj zadnji dio. Dobro je sve, por. Dobar dan. Daj mi naočare. Evo tamo su ti negdje, Daj mi naočare. već su u Savi negdje. Meni to ne treba, mene to ne pali. On sigurno ne može ovo. A ja bi to mogao tak voziti. Evo te čuje se kusi sa vačom. Prestani promovirati tu rozu boju. Sve. Daj, razbit ćeš se tu, ono. Pa ću ja biti kriv. Ne, znaš kaj, sad sam na kraće, ne da mi to skidati, a riknut ćeš na pola. Pa ne, možeš i mene vući. Pa ko neće. A ti si pun snage. Nemoj jeba. Šta ti je ovo tu? Mogu se ja primiti, a? Da vidimo koji motor ima, ili jak? Ne, Nemoj kupiti. Jaj, Mara se Vlakić iza. I što je pravi bicikl? Pa da, mogli bi se zamijeniti za bicikl. nema šanse. Jel ti dobar bajk, je? Je, Zadovoljan si? Možda te skinem Google. pa usija sam. Jel ti to kaciga ona što se otvara ili? Da. Aha. Ali dobro, prozračna je, možeš disati. Ne do zraka. Da. Evo, čekam na skokove. Da. Dobro, štedi tu energiju da imaš za skokove. Koliko imaš godina? 9. Bravo. Naučio sam u šumi, na glavici. I ljubav na prvi pogled je bila, a? Da. Tako treba. Grma je, ima blata, nisu se uopće potrudili. Ma da, užas. U zadnji čas su počistili, ajmo reći. Di se još voziš inače? Pa, 9. A s Juricom ti on trenka. Aha, super. Čak Ja i sam- krvavec Muci ti je vozio s 5 godina. Bravo. Bez amortizera. Da, Jebački. Muci s 5 godina, znači. Da, Svaka čast. mlađi tamo. Tako ovako? pohorje, Kaj? pohorje. Pa i pohorio, da fakat, to sam zaboravio. Sad još malo kad narasteš pa kad neka fulka sjedne, Da. bit ćeš pro rider odmah. Ode nam špaget. Špaget, lako njemu kad ima te duge noge. Ti moraš 5 puta okrenut dok odjednom. Šta je, malo odmaraš, a? Ma ne, htio sam da vas pričam. Da. Ide li? Ide. Bravo. Viš, ja sam ti pušač. Ide. To je jedna stvar. A prestao sam... Negdje da ti kažem šta. Onda bi trebao još više.
Stari su razumjeli. Čekaj da poraste još. Shvatit će. Da. Šta je? Pogura malo, aj. Ti je ovaj život. Moraš prestati pušit, vidiš. Prestaj pušit. To je isto, to nikako. Cigare. Daj pomozi mi. Ja se ne budem spuštao ako me ne budeš došao kombijem ti u pedlov. Nemam goriva u kombiju više. Ja ću ti 50 kuna dati. Ozbiljno. Daj ti riskiram 50 kuna samo za još jedan krug i palit ću pivu i 10 deka ti rolu. Kira ti je. Vidiš špageta, o jedan okrat ti moraš 5. Jel tak? Ajde, daj, stigni ga. Kažem, vidi Mene stari ga. kao. Vidi Ko je kako se ovaj? vozi, a? Pita mene stari kao, Bok, bok. ko je ovaj Ivo Jarić? Ja mu kažem, ma friend Jan Budala, kaže on, pa dobro ti je rekao. Pa da. Vidiš kad ti tata to kaže. Car up! Je, bote, ništa ne vidim. Čujte neko grad. Na puši nije high nego medium. Znaš zašto je ispod tak mali on? Jel ga tata radio pod pritiskom? Isto, ili zašto je Ivanjko tak visok, jel nije cucao mami nego tati? Jel ga je, tata ga je radio na prstima. Aj, ispred mene, aj. Ali slušaj, nemoj forsirat. Neću. Idi svoj limit, stavi Google. Jariću, hajde. Pićete vi, idem lagano s njim. Zlato. Opa! Kako robi Rock Garden na ovom hardtailu s 24 kotačima. Bravo! Baš je sklisko. Svaka čast. Super. Evo ruka. A sad ćemo malo ispred. Oh fuck! Ajme! Ajme! Znaš koliko je ovo duboko je? Pa kad birate loše linije, Znaš imao blato, stari moj, ja uđe unutra. on je upao do koljena. Si spušti ono... Pa je, bok te. Jari, ćeš napred? Ne. Ajde, roku.
Ajme! Uhu! Ajme! Pametno, pametno. Opa! Bravo! Svaka čast.